Zahvaljujem se svima. Ja sam i u jednoj poruci na grupi juče rekla da sam zahvalna i Bogu i ljudima što sam bila u ovom kolektivu u kome sam postigla mnogo toga. 13 godina u gimnaziji i najzad do kraja radnog veka ovde i ostvarila, da kažem, mnogo toga i sve što su u jednoj karijeri profesorskoj i mnogo više od toga može ostvariti. Sama to nikako ne bih uspela. Ja sam veliki radnik i za toga stoji veliki rad, trud, ali bez svih vas, bez ljudi iz ovog kolektiva ja to ne bih uspela. Zajedno smo postigli zaista mnogo i škola je bila jedna od najuspešnijih, mislim najprepoznatljivije i najuspešnije u Republici. To je ono, to je ta satisfakcija, to je ono čime se vi ponosite na kraju svog radnog veka i smatrate, tu sam i ja dala svoj doprinos, delić tog uspeha je i moj uspeh. I sijaset poruka na grupi i privatnih poruka juče bile su satisfakcija za sve što sam radila celog života. Znate kako, osjećate neko zadovoljstvo i ispunjenje da su ljudi, da ljudi poštuju, da ljudi cene to što ste radili. Tako da ja odlazim u penziju očekivanu, željenu, zaista zadovoljna sa 41 godinom radnog staža. To bih svima poželjala. Prvo zdravlje, pa sve ostalo. Još jednom se zahvaljujem svima. Svako je ostavio neki svoj trag u mojim sećanjima, u mojim emocijama. I ono što je najvažnije, ja sam rekla mojim saradnicima, za svaku vrstu pomoći ja vam stojim na raspolaganju.